Se vidimo kad damo govne. Lepo se tamo. Lepo se vidi ovdje je lepše. Ovdje je lepše kad im damo govne. Da. Tu da se vidi kad im damo govne. Trebali smo ovo odnosno. Ajde za njeve, hoćeš li? Neće se penjemo nižove, znaš ti koliko ima do gore. U stočionici. Aj bud! Nećemo da lepše. Meni se sad, ja sam uplašio vikend, sam napad, ja sam... Ja si! Vele, glavo ide, glavo ide. Stavek, kako nije penal. Nazad, puci nazad. Ej, jebem. Ne, ti jebem. Marš, dupe te jebem. Nije zasluženo 100%! 100% nam je zasluženo. Ovo je kad hoće sve.